Završni dan Dečijeg pozorišnog festivala u Čajetini počeo je predstavom Dečijeg dramskog studija Bistričak Doma kulture u Čajetini, a nakon njih mlada publika imala je priliku da vidi i završnu predstavu male pozorišne radionice Doma kulture Pivo Karamantijević iz Priboja. Ispred domaćina učesnicima ovog festivala zahvalila se Biljana Zdravković, umetnički rukovodilac Bistrička. Da se zahvalim Domu kulture i opštini na ovoj lepoj organizaciji, ovo je praznik za decu, deca imali šta lepše. Tako da se nadam da smo i mi uveličali ovaj festival i doprineli da ovo bude ovako lepo. Ja sam stvarno presrećna kako su naša deca ovo danas dobro odradila i kako stojimo u odnosu na region. Ne znam baš da li još neko ima grupu ovako male dece, ali meni je zadovoljstvo da radim s njima. Stvarno su bili na visini zadatka. Danas baš sam srećna i euforična u ovom trenutku. Priboj čiji su se mali glumci predstavili čajetinskoj publici takođe ima regionalni festival za decu sa tradicijom dugom preko 20 godina. Avaj, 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 vaše visočanstvo, avaj! Kako to, molim lepo, avaj, avaj, šta avaj? Avaj se odnosi na čistoću kraljevske krvi. Pa moram vam reći da princeza nije osetila zrnograšku. Umetnički rukovodilac i reditelj male pozorišne radionice iz Priboja Ibrahim Ćata Hasanakić kaže da sve što se radi sa decom i za decu jeste zadovoljstvo. Sve što se radi s djecom, to se na kraju isplati, pa i ovaj festival, jer pobude u njima maštu, a dečija mašta stvara svašta, tako da je preko potrebno, ja mislim. A što se tiče uslova u Domu kulture ovde u Čajetini, sjajni su. Festival je zamišljen kao višegodišnji projekat koji za osnovni cilj ima da promoviše promišljanje pozorišne umetnosti namenjene deci i mladima, ali i unapređivanje pozorišne scene za decu i mlade, rekao je direktor Kulturnog centra Čajetina. Jer glavni izazov jeste razvoj publike kao i porast popularnosti pozorišta i umetničke igre među mladima. Koliko je ovaj prvi dečiji festival u Čajetini uspeo u tome, Biljana Zdravković kaže. Desila se jedna interakcija, šta drugo da kažem, znači da smo uspeli da ostvarimo ono što je naš zadatak, da mi dođemo do srca publike i da deca budu zadovoljna u publici.